Bok, Jakole. Bok, Anicy. A cieszę i tigra. A czekaj, czekaj, samo to całe szumowe zombie. Ty co to jest bez wezy. Anicy i gra. A ja uciekaj, sasem tak preszło. Myślę, że na czym mocz. A nie sad. A na jemu, bo nikad nie sam doszło do ode. Dobro. Ajde. Anicy, sve bilo, zašto ideš? A idem zato što Jakov me uopće ne sluša šta ja govorim i igra svoje igrice. A, pa možda će ti Jakov poslije. Ma neće, znam ja njega. Pa, hoćeš mi se pridružiti, ja ti učim kuhat. Dobro, moj. Hej, Anice, što je bilo? Zašto si tužan? Pa Jakov se ne želi igrati sa mnom. A nema veze, ajde. Sad će ti početi serija pa možeš ju gledat pa će ti poslije doći Jakov. Može. Bokarice! I možemo se sada igrati. E, sad ja ne mogu. A zašto gledaš to stranje? To uopće nije stranje, tvoje igrice su strane. Nisu, ovo je izmišljeno sve. Čekaj, sada ide najbolji dio. Ma daj, to je isto sve stranje. To nije uopće sranje. Nemoj govoriti tako u mojoj najdražoj seriji. A to je sve izmišljeno.